Vízbe szedve, utána mráku, aztán le. Fialice, dok moje oči još se sjaje, magija draje, čitav je svet, spreman za let. Kad novi krila dobiju i krene, jedna kolevka što vozi djecu sveta. Nečija mašta, tada prosveta, cijela zemlja kaže volim te. Čim snovima ćeš sesti, sve lepe vesti, mir za sve nas. Ljubav za spasti, ove oči još se sjaje, magija traje, čitak svet, spreman za let. Kad snovi krila dobiju i krene, jedna koleta što vozi djecu sveta. Nečija mašta, tada procveta, cijela zemlja kaže volim te. Nečija mašta, tada procveta, cijela zemlja kaže volim te. Te quiero, je tem, ti amo, volim te. A gdje mi ćeš? Ti ćeš na kvar, ne uči na kvar. Ja, mi smo pijeli ljudi. Kom si živio? Ajde. Živio. Samo prva zezda. Da. Može? Dobro. Da se vidiš kako pije vino, ko vodu kod mene. Lele, lele. Kažu, to je dobro za mišić. Evo. Radovanjac, ti ne smeš? Ne po meni. Lječio sam. Na dijeci. Dobro što viš. Evo sad me slikati, bre, kaki su. Nemo. Let's go.
Jocu ženi pa se vesele.
ekipa strmo, ajde. Vi ostajemo da.
Ide se prvo Rima, Vojvoda, Hvara. Ko ide prvi? Dobar dan, Aleksandra. Čekaš, ti Aleksandra mu šta ovo, jel imaš za nebo? Sad nas kipi kada daju mi koga pošala i mi polazim. Starice! Što nas očinilo košu? Da, tako. Stari, pusti ga. Ovo je da u kralju. Eto da, Aleksandra, sam mi se... Thank you.
Sad jedna slika se svi zajedno ovdje, dođe. E, svi su, znači, Novice i Alca, znaš? Njih dvojice da... Ajde. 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 Pomeraju se. E, čekaj, ti neki da se vidiš, moraš da se. Ajde, možda neko ide, ti čučni, ti se da. Ajde, ajde. I tamo. Ajde. Come on.
Shine.
Thank you.
Žene, idemo vano na glavnu kapiju. Mi smo preko veze ušli ovde. Aha. Nema merdevina, a? Vidi ovom gore. Pa pa mi stavili džuda od kantara i gledaj čajde merdevina. Baj se isto. Ja mislim da mi ovo da smo valjali. Šta kad stane mi tu? Ovom trebaju ogače, ovom ne trebaju. Imaš kamer, ovom će da zakaziš. Isto sa ruku će da zakaziš. Ne dire ga to. Dobro. A ja mislim da ne trebaju tele. Ja mislim da ne trebaju. Neka i cepkaj ti to da imaju za zimu. Ja mislim da bi ovo trebalo da skratimo, mislim to je ovde ovako. Je. Možemo li? Prvo da je. Podrženja, da ćeš da požuriš za mladu ili... Ja ću negde okolo. Mlada! Oj, mlada! Opa! Ajde da najavimo, da se čuje. Daj mi. Da se čuje da smo došli po mladu. Jeste. Otvorena kapija, ajde momci. Ajde, mi. Da li se li je bukvija? Bukvija, bukvija. Samo sad čekajte malo, da razmerimo zdravice. Gde mi je prija? Evo ga prijatelj. Dođi prija vamo. Prija, prvo sa nama prijatelj. Molim lepo. Prvo zdravi se da zaraz. Dobro, dobro. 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 Zmerite, zdravi se. Ja. Kako da pijemo? Da pijemo, mi u vašićima. A, dobro. E, to, to. Bolje, dobro vas našao. Neke sa srećom. Ajde, pomožemo, sa srećom. Ite vi? Odmah. U mene moda nam podvale. Šta nam podvale? Neku mladu, neku babu. Ajde, mora budemo pažljivi. I pila bi. Pozdrav
idem ja da probam da knekšem malo. Pošto smo na istom nivou, nećeš uzbiti. Evo ovako. Jeli, koja je vaša cena to, a? Pa ja sam... Čekaj, prvo da imamo gde su mladoženski. Prvo ne, čekaj, prvo ne znamo zašto ste došli. Dobro, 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 ne puca se za džabe drugo. Aj, sad. Svaki meta košta, a ovaj, nemoj da, samo da mi podvališ. Ne. Znači, ja sam tu da se pobrine za regularnost. Moja neku babu da nam, da, da nam date. Nemamo babe mnogo. Nema babe. Nema. E, onda u redu. Pazi ovako, znači, dok ne vidimo mladu ništa. Čekaj. Malo ti je malo ovo. Ti bukve nešto što nisi vidio. Ljudi, ajde! Tražite petao! Ajde, stvarno da vam je petao! Neka, neka, ostavite to! Pa do ženja, zašto si došao? Prvo da pitam zašto si došao. Koja cijena? Ej, idi snimaj kako se daje petlama. Slušaj, ja moju tetku ne dam za jeftine pare, tako da... Tetka nije dugme. A niste bez petla mora da... A uvo, dete kod nas. Ma, kako? Dete kod nas. Pa džabi, dete. Bez mlade ne možda ište. Jer da možda smo promašili kuću. Nije. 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 Ako ono nije... Pa evo, proveri. Evo, uđi, proveri. Ne, ja ti proveri. Da nije, evo, pa tu nije. Nešto tamo gde roš ti, rekao bi da je tu. Unesi onda luda. Nema peto, ba tu. Ja moram da žinu sad. Ne znam da ti sve popio. Ukradu popom za se šta radi. Imam mlad pop mlad Igor. Kaka bat. Igor. Mi? Nijem. Daj da darimo neki da boje na pišku. Bez obizio. Sada će ga nađemo od padu da. Gledajme ovdje, jes? U buriće ove. Ženski. Tamo, stani, dođevamo, dođevamo. Gde prodaju mladu, ima li jedna vakanca kod ruče, ulazi tamo. Jeli, jeste našli? Ne ima tu. Koliko vas ima? Ja jedan predlog. Ako, ako vas ima desetinu, taman, svi po 1000 dinara i to je to. Cijel dan dobro. A trebali ste dođe se u šer. Jeste, ulazili ovamo. Što tamo ne ide? Možda vi ste Thank you.
Александре!